zvrća tela, čeka me ispred hotela. Popularni reper i treper Marko Milivojev, poznatiji pod nadimkom Mili, slovi za ozbiljnog mangupa i zavodnika, kog saleću devojke sa svih strana. Ovoga puta našao se u ulozi žirija novog regionalnog show programa pod nazivom She's Got the Look. Zanimalo nas je kako će se on snaći i da li će biti strog u ocenjivanju devojaka. Evo, prvi put sam se našao u žiriju za izbor top modela, tako da nadam se da ću se dobro snaći, s obzirom da ja mislim da sam stručnjak za to. Pa ja mislim da. Pa neću baš, ne mogu, ali bit ću iskren, naravno. Naravno, uvek iskreno i uvek realno, ali neću biti nešto surov. Nismo mogli da ga ne priupitamo šta je on to prvo što primeti na nekoj devojci, ali i da li je pobornik estetskih operacija. Pa zavisi. Ne znam, nekada su to oči, nekada je to bukvalno zadnjica, nema pravila. Baš ne znam, svaka žena mi je lepa na svoj način i svaka ima nešto posebno, tako da zavisi od žene. Pa pazi, nisam. Ja najviše volim prirodne devojke, ali ako neko smatra da treba nešto da popravi na sebi, ja to podržavam. Sve dok je to negde umereno i lepo, da ne bude preterano i da ne bude ono što ja kažem kao da je ljubila ringlu i to. Ali ovako, inače, ja podržavam ženu u svemu što požele da uradi. A onda smo prešli na ono što sve njegove verne fanove itekako zanima, a to su upravo njegove nove pesme, ali i sve što je on pripremio za nas. Da, uvek pripremam, samo što, znaš da ja volim da to bude onako nešto specijalno. Imam dosta i dueta, da, hvala, biće i dosta dueta, biće i dosta singlova, verovatno i album, tako da svašta se nešto kuva, što bi se rekli. Naravno, uvek vi ste toksik i uvek svuda pozvani i to nema šta. Marko je veoma svestran momak, a kako se već oprobao u glumi, ovaj poziv i nova uloga koja mu je ponuđena neće mu teško pasti. Sada razmišljam da uzmem da snimam seriju, tako da ponudili su mi neku ulogu koja mislim da je zanimljiva onako u nekom mom fazonu, tako da verovatno ću snimati novu seriju. A inače ovako malo sam se osamio, nema me malo u medijima, malo sam se posvetio sebi. Zdrav život, zdrava ishrana, malo trening i sve to što nekako ne stižem da uradim ono kad sam u punom gasu, što bi se rekao. Od uvek je verovao u svoj talenat, harizmu i ljubav prema repu, ali se nije nadao da će slava tako brzo da usledi i da će samo za 3 godine, koliko je prisutan na muzičkoj sceni, postići neverovatan uspeh i steći armiju vernih pratilaca. A kako je on sve to prihvatio i da li ga je slava promenila, poslušajte u nastavku. Pa ne znam, prvo mi je bilo jako čudno jer se meni sve to desilo nekako veoma brzo. Mada sam dosta bio poznat po gradu i ljudi me znaju, tako da donekle zbog toga mi je to, bio sam da kažem popularan dok nisam bio poznat i onda mi je to u tom smislu nekako palo okej jer sam donekle navikao na to, ali čudno je sve to kad se desi, pogotovo tako brzo. Trebalo mi neko vreme da se naviknem. Ne mogu da kažem da me nije udarila slava u glavu, ali morao sam malo i ja nju da udarim. Pa, zavisi. Ne znam, to je sad filozofsko već pitanje. Ne znam, na dosta stvari utiče slava i zbog toga sam morao, mislim, zbog svog posla da se odreknem mnogo toga, zato što sam javna ličnost i moram da se posvetim tom načinu života, ali ne znam, nekako sam se privikao brzo, iako je to bilo baš nekako iznenadno. Inbox mu je prepun poruka, devojke ga startuju na ulici, a nama je priznao i da li se lako zaljubljuje ili to kod njega ipak ide malo teže. Pa i nisam nešto, mada umem da budem. Ja kada se zaljubim, to je to. Ali brzo ili onako malo sporije, korak po korak? Zavisi. Kod mene je sve nekako, ne znam, nekako iz srca i to. Tako da nema pravila, nekad mogu da se zaljubim na prvi pogled, bukvalno to je to. A nekada mi treba vreme, ali svakako za nešto ozbiljnije i za neku dublju vezu treba mi vreme, zato što retko koga puštam blizu sebe i u svoj život i za to mi treba vreme. A ovako ima sve. Uvek sam ja ispunjen na tom polju. Nikada nisam, da kažeš, usamljen i nešto tako, ali lepo mi je, mogu da ti kažem. S obzirom na to da ima dosta tetovaža na svom telu i da svaka od njih ima posebno značenje u njegovom srcu, veoma teško je odabrao ona koja mu je ipak na neki način najdraža. Ne bi mogao da izdvojim baš jednu, ali ako mora da bude jedno, to je ime mog brata. Ali svaka je dobra i znači mi na svoj način. Naprimjer, ova koja je iz filma mog omiljenog
Pablo Escobar koji je bio moj uzor dok sam odrastao, Maradona, tako da ima dosta stvari koje mi znače i u mom privatnom životu i neke stvari eto, koje su mi inspirisale, ali svaka mi jako puno znači i bit će još dosta tetovaža. Sledeći rad završavam vrat, tako da ovde radim Boga ljubavi, pošto sam ja donekle taj amor, tako da ne mašim kada nategnem strelu, ne promašam nikad. Eto, od jedne specijalne devojke. I na posledku poslao je jaku poruku svojim mlađim kolegama, ali i omladini koja ga prati i podržava. Najbitnije i to uvek govorim da budu svoji, jer kad si svoj to publika uvek prepozna i ne volim kada neko kopira drugi ljudi ili nešto što je aktualno. Samo budite svoji i sve će doći na svoje mesto.